svi smo se mi uključili u bavljenje politikom sa ciljem da nešto promenimo na bolje. Mi želimo da radimo na tome da nam godišnje iz zemlje ne odlazi 30.000 ljudi i da svaki drugi mlad čovek ne bude nezaposlen. Naša vizija je okrenuta ka budućnosti za brigu o mladim bračnim parovima, za šansu za samozapošljavanje, za bolje znanje i obrazovanje kojim jedino možemo da pobedimo nezaposlenost u ovoj zemlji. I naš cilj je Srbija kao zemlja mladih, obrazovanih i zaposlenih ljudi i na tome ćemo raditi u naredne dve godine.